Počela je nova školska godina, da vidimo kakva je situacija u osnovnoj školi Svetolik Ranković, koliko učenika je ove godine selo u školske klupe. Pa ove godine 611 učenika od 1. do 8. razreda se vratilo u školske klupe, prvačići su krenuli u školu, imamo dva velika odeljenja, posle prva tri dana već im se vidi osmeh na licu, znači da im je lepo, a mi ćemo se truditi da im bude još lepše. Kakve novine donosi ova školska godina? Pa najveće novine, o njima smo već pričali, su u 1. i 5. razredu. Uradili smo nove školske programe, radimo globalne planove, prilagođavamo sve neophodnim promenama. Učitelji su već počeli da rade po novom, tako da će vreme pokazati koliko je to uspešno. Ja verujem po dosadašnjim pripremama da će biti uspešno. Nalazimo se u učionici za 1. razred i to 1. 2. Učitelj je Nebojša Vukić. Kako teku 1. dani u vašem odeljenju? 1. dani teku lepo, veoma dobro, klinci se polako privikavaju na novu sredinu, iz vrtića su prešli u školu, privikavaju se i na učitelje, učiteljice, i oni na nas i mi na njih, tako, generacija je dobra, fina, tako da smo zadovoljni i mi, a i oni. 27 učenika imam ja u odeljenju, koleginica ima 28, tako da su, eto, odeljenja malo brojnija, ali dobro. Kako su protekli 1. dani? Šta ste radili? Pa eto, uglavnom se svode na privikavanje njihovo na školu, na svesku, na olovku, na knjigu, da to koriste, da čuvaju, da eto, malo smo sa igračaka prešli na nešto ozbiljnije i to tako. Koliko učenika u proseku dođe pripremljeno u školu da zna da piše, da čita? Pa ne veliki broj, ali mi na tome i ne insistiramo. To je naš posao, znači kada dođu kod nas, mi radimo na tome. Bitno da su deca onako fina, da slušaju, da to krenemo zajedno da radimo i opisno je ocenjivanje, znači tek u 2. razredu, ali dobro. Imaju oni neke naše znake koje mi njima damo kada lepo urade i to je za njih fino i dobro i oni se bore za to. Koliko je bitna podrška roditelja kada su đaci prvaci? Pa, podrška roditelja je bitna, jako je bitna, da roditelji prate šta oni rade, da ih upute na to, da im jednostavno kažu da se ne plaše škole, da im budu podrška u svemu i da sarađuju sa nama u slučaju da bude nekih problema i to, da dođu u školu, da s nama porazgovaraju i da imamo saradnju sa roditeljima. I za kraj, da li đaci i prvaci slušaju i da li su mirni? Da, oni su zlatni, dobri, fini, mirni, slušaju, nikakav problem, i oni mene i ja njih. Relja, 1. razred, da li je teško ovo što ste do sada radili? Nije. Učitelj strog? Ne. Šta ste radili vi ovih dana od početka godine? Pa, pisali smo, bojili smo. Šta si naučio? Koje slovo? Pa celu azbuku znam. Da li ti se sviđa odeljenje i kakvi su drugari i drugarice? Dobri. Dobri. Se slažete? Da. S kim sediš? Sa Jovanom. To ti je najbolji drug sada? Da. Da li je težak 1. razred i da li si se ti uplašila? Nisam se uplašila i nije težak. Da li si jedva čekala da pođeš u školu? Da. Kako su tekle pripreme? Šta si kupila? Ranac? Sveske? Pa pišemo svaki dan o sveske i tek ćemo da krenemo sa knjigama da učimo. Da li je zanimljivo ovde u školi? Da. Šta ti je najzanimljivije? Pa najzanimljivije mi je kad učimo. Šta si naučila do sada? Pa naučili smo malo da pišemo i učili smo lepo da crtamo. Sviđa mi se kad učimo i kad crtamo. Jao, što su ti lepe sveske. Ko je birao? Mama je birala. Mama birala. Imaš i roze, pernicu. Možemo da vidimo šta ima u pernici. Ti sve imaš što je potrebno za crtanje, za pisanje. Umeš da pišeš? Ne znam, baš sve. Ali ćeš naučiti. Došla si u 1. razred. Kako se tebi ovde sviđa? Pa lepo mi je. Zašto ti je lepo? Zato što lepo učimo i sve i lepo crtamo. Šta si crtala? Šta voliš da crtaš? Pa, volim da crtam neke vile, ponije, sve.